takmičenje u kartingu obično započinje još u ranoj mladosti, a ljubav koju takmičari tada ponesu ostaje za ceo život. Verovatno bi svaki mališan više od svega želeo da sedi za volanom i utrkuje se sa drugarima. Ali raditi ono što voliš ponekad zna da bude put sa puno prepreka. Priča o dečaku koji nikada ne sklanja osmeh sa lica i koji jednostavno uživa u svakom trenutku druženja pored staze, a pritom je za volanom beskompromisni borac i sjajan vozač, je priča o Andriji Rašiću, vozaču Autocommerce Racing tima iz Beograda. Karting je tehnička disciplina, pa iako mašina ima veliku ulogu, umešnost za volanom, posebno u mlađim kategorijama, je presudna. Neverovatno je koliko ti klinci provode vremena trenirajući kako bi bili što brži i na trci završavali na pobedničkom postolju. Kada nekog odlikuje takav borbeni duh i koncentracija, uspeh je jednostavno zagarantovan. Čak i kada ne pobedi pravi šampion će pružiti ruku pobedniku, a onda opet i ovo nanovo. Jer dolaze nove trke, a napredak i pogled u budućnost su izuzetno značajni. Autocommerce Racing Team je jedna velika grupa super talentovanih dečaka koji, osim što voze za isti tim, predstavljaju jednu kompaktnu družinu. Druga klasa ili Team Mini u takmičenju koje organizuje Srpski sportski karting savez je ubedljivo najbrojnija i rekli bi najkonkurentnija. Sam trkački dan je za ovu decu kao praznik, a trenutke slave na velikoj pozornici, to jest karting stazi, nikako ne žele da propuste. Već u ranim jutarnjim satima oni su tu. Možda i pomalo sanjivi, ali uvek spremni za šalu i druženje, koje su njima na prvom mestu. Često je motivacija ono što donosi dobre rezultate jednog sportiste. A roditelji ponekad od dece traže puno, pa im svaki neuspeh teško pada. Trkačke discipline su ipak nešto drugo, jer dobro je poznato da se iz poraza može naučiti puno toga. Najveći svetski vozači su svoj talenat pokazivali još od rane mladosti, ali su, rekli bi, bili saplitani na svakom koraku, a za svoj uspeh mogu da zahvale upravo istrajnosti koja je glavni motivacioni faktor. Zabava i opuštanje pre same trke se jednostavno podrazumeva, a energija koju posjeduju ova deca jednostavno im ne dozvoljava da sede i čekaju svoj red na stazi. Vožnja bicikala, trotineta i još ponekih sprava za ubrzano kretanje je njima omiljena. A osim po boksu, oni vrlo često obilaze stazu i kao da projektuju putanje kojima će se kretati u trci. Prva trka otvorenog prvenstva Srbije u organizaciji Srpskog sportskog karting saveza održana je na stazi Autocommerce Karting centra u Beogradu, a kiša je padala tokom čitavog dana. Bez obzira na sve, mladi kartingaši s nestrpljenjem su očekivali da sezona krene, a ni kiša ih nije sprečila da se utrkuju. U klasi mini na startu se našlo 9 takmičara, a sama trka bila je jako uzbudljiva i neizvesna. Bilo je tu i okretanja i izletanja, a vetar i kiša nisu dozvolili takmičarima da pokažu sve što znaju. Najuspešniji je bio Ognjen Trišić, dok je drugu poziciju zauzeo Andreja Rašić, a treću Luka Marković. Trkački vikend podrazumeva održavanje 2 trke, iako to nije bio slučaj na otvaranju sezone, jer su vremenski uslovi to onemogućili. A šta je najvažnije kada se vozi po kiši? Pa po kiši treba da imaš kišne gume i da ideš što šire u krivinu. I to je to? To je to. Ništa lakše? Pa treba naravno sporije da se ide u krivini, da se ne bi okrenuo jer je mnogo klizavo, ali to je otprilike to. Koliko ti imaš godine i koliko dugo se baviš ovim sportom? Ja imam 12 godina i 3 godine vozim karting. Šta bih želao da postigneš u ovom sportu? Pa, želeo bih naravno da budem prvi na šampionatu i to je to. Ne si razmišljao nekad da jednog dana možda voziš i Formulu 1? Pa i jesam. Jesam, ali nije mi toliko to važno. Više voliš karting, je tako? Pa da. Drugi trkački vikend preselio je kartingaše na Ada Huju. Ovog puta kiše nije bilo, a uslovi za održavanje trke bili su gotovo idealni.
U klasi 2 ili Timini nastupilo je 12 vozača, to jest 9 dečaka i 3 devojčice. Mali broj preticanja i sigurna vožnja okarakterisale su prvu trku dana. A ponovo najuspešniji bio je Ognjen Trišić, koga i ovog puta u stopu prati Andreja Rašić, trenutno drugoplasirani u generalnom plasmanu. Nakon kratke pauze kreće i druga trka, a kontinuitet Andreje donosi mu ponovo poziciju broj 2, dok njegov klupski kolega Andrej Petrović ovog puta uspeva da se popne na pobedničko postolje. Reci mi, kakve si rezultate postigao danas ovde u Beogradu? Danas sam dobio 2 druga mesta, a na Autokomersu na prošloj trci sam dobio 1 drugo mesto, a druga trka nije bila održana zbog lošeg vremena. Reci mi, da li je moglo danas bolje? Pa nije baš, prvi vozač je bio dosta bolji i nije bilo baš šanse da se stigne. A šta odlučuje to kada vozite, ko je sad prvi, ko je drugi? Šta je to presudno? Je to neka vaša greška vozača ili šta? Pa i greška vozača i kasnije kočenje dosta doprinosi vremenu. I reci mi, kako je bilo u toj vožnji po kiši tamo u Autokomercu? Pa kao što sam rekao, dobio sam drugo mesto, bilo je dosta teže i dosta su sporija bila vremena. Autokomerc Karting Centar domaćin je trećeg po redu trkačkog vikenda, a mališani iz njihovog kluba i ovog puta samouvereno su došli do 3 mesta na pobedničkom postolju. Andrija i ovog puta sjajno vozi, a vicešampionsko mesto u prvoj i treća pozicija u drugoj trci obezbeđuju mu vodeću poziciju u generalnom plasmanu klase 2 mini. Polovina sezone je tu, a naredna trka održava se na novootvorenoj stazi u Jagodini. Takmičari su ovog puta nešto ranije pristigli u Jagodinu, kako bi se upoznali sa novom stazom. A to je i trka posle koje sledi letnja pauza. Rekordni broj takmičara kada se radi o nastupima u prvenstvu Srpskog sportskog karting saveza upriliči otvaranje karting centra. Tropska vrelina nije sprečila publiku da u velikom broju popuni tribine, a vozači, posebno oni mlađi, uživali su u medijskoj pažnji koja im je ovom prilikom pružena. Krenula je trka, vozači klase 2 nastupaju drugi po redu. Sveže postavljeni asfalt bio je još jedan od izazova za takmičare, a i ovog puta najbolje su se snašli dečaci iz Autokomerca. A najbolji drugovi Andrej i Andrija zauzeli su prva 2 mesta. Kako ti se čini nova staza u Jagodini? Staza je odlična, pre par dana bila je dosta klizava zato što je asfalt bio nov. Danas već ima dosta gripa i lep i može dosta i da se obilazi, jako je brza i odlična. Ove trikačke sezone vodiš veliku borbu sa svojim klupskim kolegom za prvo mesto u generalnom plasmanu. Jeste, do sad sam bio prvi, vodio sam Andreja Petrovića za 3 poena. U ovoj trci bi imao prvo mesto, ja drugo i tu me obišao, sad nas malo poena deli, ali on je još uvek prvi. Kolega koji ti je suparnik na stazi ti je dobar drugu u privatnom životu. Naravno, najbolji smo drugari, uvek stalno se družimo i ne samo na stazi, nego se i zajedno viđamo van staze. Nakon letnje pauze trkači se sele u Kulu, gde se održava predzadnja trka sezone. U klasi 2, standardno najveći broj takmičara, a već u prvoj trci gledamo sjajan dvoboj Luke Markovića i Andreje Rašića, koji uspeva da ga obiđe i kao po pravilu zauzme vicešampionsku poziciju. Njegov klupski kolega Andrej osvaja mesto broj 1, a druga trka dana donosi potpuno isti raspored na pobedničkom postolju. Andrija ovog puta uzima stvar u svoje ruke i pravi intervju sa Andrejem Petrovićem. Kako si zadovoljan današnjom trkom i da li bi nešto promenio? Ja ne bi ništa promenio, zadovoljan sam skroz, ali me zanima za tvoj utisak. Pa, meni je trka danas bila odlična, staza mi se jako sviđa i ne bi ništa menio. Sljedeća trka je u Jagodini, nadamo se da ćemo nešto osvojiti i nadamo se najboljem u šampionatu. Ove sezone takmičari Autokomerca koji nastupaju u klasi 2 su pokupili gotovo sve poene koji su bili u opticaju u dosadašnjem delu sezone
i ostavili klub u borbi za šampionski pehar. Odlučujuća trka prvenstva održava se u Jagodini, a samo jedna greška može da odluči pobednika celokupne sezone. Nakon prepodnevnih treninga ljuti rivali na stazi vreme provode u igri i druženju kraj staze. Tačno u 13 sati kreće takmičenje, a vozači klase 2 mini nastupaju drugi po redu. Kao i tokom čitave sezone, ova trka bila je dinamična i borbena. A ovog puta na postolju između Andreja i Andrije staje Luka. Sjajni tandem Autokomerca je drugu trku završio baš kao i većinu u sezoni. A Andrija ostaje vicešampion, a biva upamćen kao vozač koji je na svakoj trci imao mesto na postolju. Vi više niste drugovi, jel' tako? Ne, kako si mogo da me obiđeš? Ja njega ne poznam, ne znam što ste naš uopisno stavili. Kako si mogo da me obiđeš? Dobro, prestani da me biješ. Šalimo se malo, ne, ništa. Ostaćemo drugari kao što smo bili do sada i trkanje nam ništa neće poremetiti. Andrija, kraj sezone, koje si mesto zauzeo na kraju? Jeste kraj sezone, ostajem na drugom mestu po ukupnim poenima. Sezona je bila jako dobra, jedva čekam sledeću godinu. Danas si odlično vozio. Jeste, u obe trke sam startovao četvrti, u prvoj trci sam obišao i bio sam treći, u drugoj trci sam malo bolje vozio i došao sam do drugog mesta. Da se razumemo, niko nije nepobediv. Kao što čuveni Jackie Stewart reče, nije uvek moguće biti najbolji, ali uvek možete unaprediti sobstvene mogućnosti. Na kraju svake trkačke sezone održava se dodela medalja i pehara, a najuspešniji klubovi i pojedinci okupe se na svečanosti. Andrija Rašić se kao vicešampion i u pojedinačnoj i u klubskoj konkurenciji okitio medaljama i rekli bi započeo sjajan niz u svojoj trkačkoj karijeri.